davna vremena Begi, oni kao bojci, znaš kako je bilo prije Saloni, oni, no. I dolazi kaj čovjek sluša u salon jedan kao bojski. Kaj dobar dan, kaj ja bi kada viski, kaj požuri, kaj popije viski i bježi, kaj sad će crni jahač, samo što nije cik. Eksir on, no, viski, daj kaj još jedan, kaj izguljuj, kaj zatvara, kaj sad će crni jahač. On u drugi salon. Kaj gazda daj jedan viski, kaj popije viski, eksira i sad će crni jahač, kaj i požuri izguljuj. Ujebo, majko, on u treći gazda viče, šta ćeš kaj viski? Eto ti piš šta hoćeš, ja bježim, sad će crni jahač. Ja sam sebi flašu sipao, pije. Ulazi crnac do plafona. Kaj, što ti radiš ovdje? Kaj ti je isti. Kaj, hvati ga, puši, jebem ti imati. Mak, puši! Yeah. On ga uze, kaj, požuri, brže, požuri, kaj, sad će crni jahač. Jebem ti, mate, zamisli ti. Zajebo ga. Jesi vam. Kod mog prijatelja kaže, a to je jebena familija do Boga, kaj je. I žena je pravi hurmašice. Sama se je zbunila umjesto kaj je ovaj šećer ubaci soli. I sad kao je prvi koloč gazde Begi. Mene. Uze ono na koloč. Usta. Kaj Mehmede, kak se hormašce kaj? Dobre kaj, ali uzgrah, mate, ti je me bani sa ove, sve. Pa čovječe, nje, on je kaj na ratvištu u Brčku, trči ozda kaj... Pa tvoj burac. Moj burac, on trči iz rova, viče, komandante kaj pogide Bajro. Kako pogide, kaj pogodi ga snajper u prst. Pa jebo ti sve, mate, kako će poginut ako ga pogodi duše kaj čačko je nos. Pa jebo ti, mate, pao je avion sa ovim našim, našim sad naši beg svađa idu ovi turisti. I pao je avion u džunglu. Ufate njih, kaže, ovi domorodci što jedu ljudi, znači ljudoždari. Amerikanac, Francuz i Bosanac. Viču, dođe onaj što je njima poglavica, kaj slušajte. Dejim kaj skuhajte u loncu. Ali sa namirnicama koje oni vole. Mi čeva nema šta, Francuzi kaj vole tjesteninu, znači idu... Tjesteninu. Tjesteninu kaj nje kuhaju. Kaj Amerikanci kaj brokole. Oni begi ti zeleni, dali zelenjava, begi ubaci kaj brokole. Bosanac, bosanci. Bosanac ubaci kaj što više kompira. Oni kaj polju više kompira, ne čitava planeta. Kompiruša. Znači čuftete, samo jedu, znači oni pojedu kompira ko niko, kaj dobro. I slušaj sad, sad kuha su tri lonca, skaču Begi ovi domorodci okolo je lončeva, ali onaj vrač, malo malo otvori gdje je Bosanac, onaj poklopac, isto kad ono čalo, valku, pa opet. I opet skaču. Popri malo malo, kaj ono čalo. Viče, pogledaj sa, šta ti udaraš, kaj? Jebo u majku kaj Bosanac pojde kompir iz džuta. Žava što ga kuhaju. Kuhaju. Ne znači kompira. Kompir jebo majka. Nemoj znaš šta je. Lako kad, ko što kaže, kad on se zapije čovjek. Pa slušaj, ja sam jedno dobro pričao za njeg. Rekao, znaš ti kad je čovjek bilo ovaj, na Ilinčici gore, da je nekakav fešta, izletište ovo ono, kad ovo kad stoji jaran, idem u ček, kad je jaran s točkom, a gorošom kad je pješki. Kad otko ti kad je s točkom, kad je ja. Na idje kad je ženska u mantilu, kad je i stavlja kraj mene, i kad je, ona je, samo otvori mantil, kad je gola. Uzmi kad je što ti je srce drago, ja kad je uzu točak. Šešlije, to ti je, to dođe i posle doboja, skretanje za šamac i taj dio tamo. Neki dio. Da, znači najjača kafana sigurno u vrijeme bivše Jugoslavije ovaj, koja je razvaljivala u to vrijeme. Slušaj sad. Govorim vam kako ne treba biti frajer, Begi. Dolazi čovjek, djed, znači njemu jedno 65 godina,
kamion je, znači, man s prikolicom. Pun čumura. Pošao za drvetu. Pa će tu beg da pojede samo grah i... Ode da. Ušao i gdje držće on sam. Samo što je naručio grah i daj mi kaj jednu pivu malo na begi. Neće policija na begi tu skužiti. I su ga han, han, han. Nekakvi motoristi. Huligani se zovu begi. Oni su ispred kamiona svi porijedali motore begi tu. Uzjaši. Kako ulazi, kada je sutiče, ulazi sa cvijećem. Koža je na njima. Kako ulazi, viču na odluka, šta gledate, mater vam jebe. Šta je? Ko je ništa. Begi, marame su begi ovdje kontrolno. Djede, djede, grah, viču, šta ti kada gledaš, djede? Ništa kad djeco, kada jedem grah. Ti kada je vozač u kamionu, jesi kada? Ti je vozač. Jebe, ti kada mater. Ko je duša? Šta kaj ideš kaj grah? Jel to piva kaj jest? Samo jednu uzu kaj no. Nos ima kaj 10, da te ne bi kaj tu džaba počeli hlupat kaj je. Jel ide inama piva? Ko nije problem. Doj kaj, momci ma piće su. Jel sad piju piće, viče evo kaj vozač. Mi smo čuli kada su vozači jebeni. Ništa djet kaj plati. Ima piće, sebi grah. Ovo, napolje, ode i ode. Isprati ga konobar. Vraćao se konobar, viču oni kaj, evo kaj vozači kamiona. Mi smo čuli da su kamionđe jebeni tipovi. Evo kaj, običan šupčina. Haj kaj što je, viči konobar, haj kaj što je šupčina, kaj nije nikakav vozač. Sad kad s kamionom pregazi kaj 10 motora, kaj šlajdra kaj na njima i ode kaj jebo. Jesi iz jebo. Zato ti govorim, nije.